Nastavljamo naše novo jutro i do početka rada teatra Odeon ostalo je 10 dana. Pozorište budućnosti će zvanično otvoriti i premijera mjuzikla Lu. Pa vidiš, Lu, tvorac Željko Mitrović sa svojim timom, ali ansamblom glumaca i plesača radio je više od godinu dana, ali sudeći po veoma visoko postavljenoj lestvici, kako u glumačkom i tehnološkom smislu, bit će ovo predstava sa velikim uspjehom. Naši gosti ovog jutra je glumica Tamara Milojković, glumac Stefan Đoković i reditelj Marko Jovičić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli, nasmejani, orni, veseli. Dobro vas našli. Bolje vas našli. Kako osmeh, jesi spavao? Kad se rekao dobro jutro? Da, za moj današnji izgled pobrinu se teatar Odeon. Apsolutno ne. Orni smo spremni u odnosu na količinu rada, trenutno maksimalno smo puni energije. I spremni smo za premijeru. To sam vidjela i pre nego što se uključila kamera, smijeli smo se, družili smo se. Godinu dana ste spremali ovo. Kao predstavo, tako? Tako je. I sada, kako se osjećate? Spremni za otvaranje, spremni za premijeru. I sada smo odlučili da... Ne, apsolutno nešto što publika Srbije, Evrope, ovog dela Evrope nije sigurno doživjela niti vidjela. Pozorište budućnosti ja zovem futurističko pozorište. Zašto? Zato što ima sve. Apsolutno sve. Šta god poželite u tom pozorištu ima. Ljudi će dolaziti nekoliko puta da gledaju ovu predstavu jer ne mogu da vide prvo svu magiju i sve trikove i dolazit će samo da, eto, taj magic show, da isprate kako se nešto desilo u predstavi. Druga stvar što Željko kaže, Žeks, pet perspektiva imate dok gledate, odnosno pet dimenzija. Vi imate holoplatno, pa imate glumce, pa imate realnu scenografiju, pa imate LED ekran. Pa imate rasvetu, lasere i sve ostalo. Pa Žeks uopšte nije zahtevan, baš ti je bilo... Ne, ni malo. Baš ti je bilo malo fantazije. Ne, apsolutno, perfekcionista je. Do krajnjih granica zadivljujuće koliko je prisutan i posvećen. On je na svakoj probi, svaki dan, apsolutno, sve detalje zna i zna na pamet ceo tekst. Imam glumce još uvijek koji neko ono zaboravio repliku, a Žeks odmah dobaci. Zna na pamet ceo tekst, ne zato što ga je pisao, nego zato što je u tome 24 sata dnevno. Kao i svi njih. Ja zaboravim šta sam napisao jutro sa Kavoli. Ja sam ti ne pišu. Šta sam rekao? Ma ti radiš ovaj lakši posao. Narve, ne uopšte ti radiš ovaj lakši posao. E da mi sad počemo. Tamara, šta ste vi, Tamara, sada kao glumica u predstavi? Tamara igra Lilit. Njena uloga je požuda, u stvari jedan od demona. Bravo, moja sestra. Tvoja sestra. Njegova sestra, a Lula čerka. Kad sam čula šta je i moja. Tako da... Pa ona mene više liči na demončića nego na demona. Pa to zavisi od doba dana. Mislim, Tamara, koliko je zahtevno igrati Lilit? I biti u futuristu. Pa ne, mi smo se dogovorili. To znači slušiš mikrofon. Ajde, kažu, ajde nešto. Ne, ja bih ovo izgledala do kraja. Samo da ti čudim. Ako smo mi već ovako počeli, ja bih ovako ostavila do kraja. Znači nije zahtjevno. Znači nije dobro. Dobro je to što je moja sestra. Tako je, to je to. A šta si ti? Ja tumačim lik Satanasa. To je omiljeni najstariji Luov sin. Čiji je glavni zadatak unutar komada da preuzme očev presto. Samo to mogu da otkrijem. Toliko mogu da otkrijem. Tako obično bude. Da preuzmeš presto, samo toliko, pa isto strašno. E sad Tamara, bez sve šale, kako igrati u pozorištu u budućnosti? Jo, nevjerovatno, stvarno jako spektakularno, intenzivno. Verujem da je Marko svaki put kad izađe iz pozorišta iz rastava, ako još jedna seda, nova od stresa i nerviranja. Ja ne vidim ni osam ni jednu sedu. Ili ostane bez preostale tri njene ćelije. Dve. Sveli smo ih to dve. Ali je uzbudljivo. I ogroman je ansambl. Treba igrati sa tako velikim ansamblom. To je, čini mi se, specifičnost između ostalog. Musical je u pitanju, tu su i plesači, tu su i pevači. Šta ti pevaš? Ja pevam jedinu numeru zapravo koju imamo, to je Nije za nju od Olivera Mandića. Kako jedinu pevaš sa nama i tetku i Anđele? A tu se ne računate ste vi. Onako sam računate. Ne, ona računate što peva sama. Samo ako je sva pažnja na njoj. Čim nije sva pažnja publike, svih 750 ljudi ako ne gleda u nju, nego ovih samo 640 ako gleda u nju, pošto igra samo požudu, pa neće da prosto primetiti. Šta ćeš više od požude, bravo? Čekaj, stani, pola.
Ja moram da kažem da je Odeon zaista pravo čudo u tom tehničkom smislu i vizualnom i za mene lično kao glumca je veliko iskustvo da budem deo tako nečega, a nisam imao ranije priliku da i igram i pevam u jednoj predstavi i shvatam ovo kao šansu da se maksimalno, da iskoristim sve svoje potencijale i da se glumački unapredim još više. Ti pevaš? A, trudim se da pevam. Ti si muzičar? Tako je. Ti si muzičar? A, moj otac je bio muzičar i deda. Ne, samo tetkinu si lek. Marko, ti si Belzebub. Inače, malo rad pa još i da odglumiš nešto, a? Ma ne, to žek što bi rekao, ti više voliš da si na sceni nego što... nego s ove strane ovamo kretine. Ali, ne, Belzebub, jedan od grehova, proždrljivost u stvari, što se, mislim da smo to kastovali po fizičkom izgledu. To bi mogo jedan. Moram da napomenem. Imamo dva vrhunska vokala, možda najbolja u Evropi, i to će sigurno biti jedan od pečata pozorišta. Anastasija Knežević i Žarko Dimoski prosto spadaju u top 10 vokala u Evropi. Verujte, doći ćete, oduševit ćete se samo njima. Dovoljno je samo da oni otpevaju i već je to El Grande u odnosu na nešto što je... Čekaj, kako to misliš doći ćemo? Karte za 13. septembar, koliko sam ja razumela, su već ratne. A zašto mi preko veze nismo imali da mi dođemo? Naš Atkac je prvi put gostovao kod nas i to si zaboravio. Mi smo mu se javili vreme i evo. Prosto protok informacija nije dozvolio da se desi ta, ali 14. ne, kad smo već kod karata. Teatarodeon.rs, mogu da se kupe karte, vrlo je jednostavno, kliknete kupi kartu, izaberete sedište i dođete 14. 15. dođete, pa to je preko veze isto kao, zamisli da radiš u Maksimu. Čekaj, vrlo, 13. Ne, ali zamisli da radiš u Maksimu. Evo zamišljam. 13. nema više karata. Nema, čoče, ali imaš 10, je li tako? Gledajte 10. Ima 10 premijera, to je svaki vikend od 13. 14. 15. pa sledeći kada ko pada 21. 22. 23. pa sledeći kako pada daj pet ili nijedno. Daj pet ili nijedno. Teatarodeon.rs nije bauk pozorište, pošto ljudi uplaše se pozorišta, mjuzikla, tehnike, svega ostalog. Pravimo jednu ljubavnu priču. Nije nikakvo bogohuljenje, to je prva i osnovna stvar. Bogougodna je predstava, što bi Žeks rekao, apsolutno, iz prostog razloga, zato što je samo uzeta tematika da je Lu prognan na zemlju iz Carstva Nebeskog i on na zemlji u stvari otima ljudske duše i zaljubi se u Veru koji treba da otme dušu i tu nastaje sukob naše predstave. Na kraju predstave Lucifer se odriče sve satane, svega đavolskog i ostalo. Ne pričaj kraju predstave. Pa more, zato što ljudi moraju da shvate. Nije to pitanje da ću ja ispričati. Nije to kraj predstave. Zaplet je najbitniji kod nas. Kako dođe do svega toga? Sam kraj happy end, svakako musical ima svaki happy end. Biće i suza, rostica, biće i suza. Prekinite ga, čoče, prekinite ga. Šta ti pevaš, Satana se? Ja pevam, pa ja mislim da imam 4 numere u predstavi, ali pevam zajedno sa kolegama, nemam neku solo deonicu. Pa onda je ona pobedila. Samo Tamara pevama, niko više. Samo kažem, samo tako. Pošto nema veze što nam nisi donao karte, ok, mi imamo jedno iznenađenje za tebe sada. Da, jedan od videa koji... Vi imate, ima više od 500.000 pregleda. Hajde da pogledamo taj video. Gde gledam? Gledaš ovde, na primer. Evo svaki sekund, dok Marko vidiš. Nema zavisa. Možemo za početak. Čekamo majstora za kolo platno. Došao je? Da. Došao je, sad sam ga videla. Da. Prošao je voda. Dula. Pa svejedno moramo da čekamo da se napravi. Sad mi je jasno zašto ne možeš da stvoriš karte, znaš? Reci mi skontejka je kupljena. Ne, pazi, ima više, stvarno. Sad bez se šarpe 500.000 juče ste izbacili. Jeste, ali to je ono što će činiti Odeon posebnim. A to je taj, što ja Žeksa molim, nemoj izbacivati toliko, nek ostane neki moment za taj... Šta nemoj izbacivati, videli smo i ono s onom slikom, videli smo... Ne, ali to je ništa u odnosu na pozorište, stvarno se trudimo da niko ništa ne izbacuje iz predstave, evo, teaser smo, što se kaže, sklopili ono osnovno, da ljudi vide što... Vi niste svesni šta to pozorište može. Zapravo, ti čekaš moment iznenađenja. Ne, ali publika nije svesna koliko to pozorište može i šta je Odeon. Biće svesni nakon premijere, odnosno kad počne priča od usta do usta. Sve super, televizije, reklama, dođu najave razne predstave na televizijama i ostalo. Ali
ovo je predstava o kojoj će se pričati od usta do usta iz prostog razloga, jer ovakav doživljaj, što se kaže, 4 u 1. Magic show, muzički koncert, što bi se reklo, pozorišna predstava i film. Vi, jedino što vas razlikuje od ostalih pozorišta i od toga da ne mislite da je film uživo, je to što imate žive glumce. Da nema tih živih glumaca, vi biste mislili da je sve digitalizovano i da je apsolutno sve film i da je sve snimljeno. Živi glumac, imate živog glumca unutar filma. Tako da, apsolutno je potpuno... Svesni smo da će biti različiti komentara, ali niko neće ostati ravnodušan. Da. Ne, to nema šansu. To je najvažnije zapravo. Ali, što kažu, dobra predstava ima 1000 mana, loša ima samo jednu, ne valja. Ova neće biti te vrste prosto, jer svako će imati svoj stav vezano za nešto, tako da, apsolutno će svakog nešto čarati i privući da opet dođe u to pozorište, a kad smo opet kod pozorišta, teatarodeon.rs, karte možete kupiti za 14. i 15. za 13. Tri sata, kažeš, traje predstava. Stolice su postavljene. Jesu. Stolice su postavljene. Stolice su udobne, idealne. Svako ima, Žeks je vodio račun, ali to je primjer Željka, detalji. Da, svako ima svoj rukohvat. Nema ono zajednički rukohvat, delimo ti ja, pa da ćemo se gurati. Da, ja uopšte nekako kažem, pazite, prljio, pa on pomeri. Ne, to je uskratilo, na primjer, 50-70 stolica, ali je prosto, svako ima svoju komotnost da može da sedne, da ima lep pregled, vizuru i sve ostalo. Tako da, pored toga imamo art klub Odeon koji će svako večer... Dobro, ali 750 mesta nije malo uopšte. Nije malo. Nikako. Ali nije ni mnogo u odnosu na cilj koji mi želimo postignemo sa količinom gledalaca. Da, i šta, sledeća predstava na Marakani. Art klub sam počeo nakon predstave što vi nemate u ostalim pozorištima. Isti taj bend i orkestar koji svira live u toku predstave, oni vam sviraju u stvari posle u art klubu, jer oni su već na našoj trećoj galeriji. Specifičnost je što nam band nije u orkestarskoj rupi, nego na trećoj galeriji. I samim tim iz loža sviraju i onda kad se pogledate u art klub gore, vi imate isti taj band koji vam svira uveče. Koliko je to zahtevno organizacijski zahtevno? Mislim, to je sad... Prezahtevno, ali je prečarobno iz prostog razloga, zato što dok uklopite svih 10 sektora od holoplatna, led ekrana, ton, svetlo, glumci, efekti, rasveta, odnosno bend i sve ostalo, svi rade kao sat. Je li teže s mašinom ili s čovekom? Sa čovekom. Sa čovekom, da. Sa čovekom. Jeste. Definitivno. Dobro. Čovek, ali to je čar pozorišta. Film kad snimiš, pustio si. I to je to. Svaka predstava je za nijansu drugačija. Mi imamo apsolutno sve u milisekund šta kad Žeks je napravio i procenat rizika. To je što bi se reklo, ukoliko se desi nešto nepredviđeno, šta radimo u tom trenutku? Prosto tehnika može da zakaže. Može i čovjek da zakaže. Što se i dešava. Što gledaš u mene? Ali iz prostog razloga spremni smo na svaku vrstu svega što može da se desi, što zovemo duhovi pozorišta, ali iz prostog razloga, eto, otvaramo novo pozorište. Ljudi, posle koliko, 30 godina se otvara novo pozorište u ovom delu Evrope, druga stvar, kako pozorište. Tako da, eto, sve spomenuti. I musical, i to je sjajan ambijent, ili tako. Jedan prostor koji je bio ruiniran, zapušten, potpuno izgledaće fenomenalno. Tako je, ljudi ne znaju gde ode on. Od Beograđanke krenete niz kraja za Miloša, desno u krajice Natalije prema Narodnog fronta. Ne znaju gomile ljudi, zna da je tu negde oko Beograđanke. Da, zato što nije radna, zapravo što nije toliko godina i ne zna gde je. Krajice Natalije krenete prema Narodnog fronta i... To jest, pre porođaja shvatite kod nas desno da se pre porodite u pozorište. Mislim da je bitno da napomenemo i da ljudi shvate da pozorište ne čine samo glumci i reditelj i bend, ti si pomenuo bend. Mislim da je važno da pomenemo i sektor šminke i sektor kostima, i inspicijente i dekoratere, da svi mi zajedno činimo tim i da jednostavno ne možemo jedni bez drugih. E, to me zanima. Znači, ti kostimi, jel tako? Garderoberi, čuda. Koliko se puta vi preslačite, Tamara, u toku predstave? Joj, jedno 3-4 puta, minimum, sigurno. I nije ti teško? Sigurno, pa nije, ali sve to se nekako svede na... A to sve zato što imaš svoje solo? Ja moram da pomenem da imam svoj solo, znači ja bez mog sola ja ne bih mogla da nastupam u ovom pozorištu. To bi bio uslov da dođe uopšte. Ne mogu sada, Kad saberete, imamo oko 100 učesnika u predstavi na sceni, ne računajući oko scene. Oko scene je predstava u predstavi.
To je moment koji prosto ne može da se doživi, publika neće imati priliku to da doživi, ali ovo što je na sceni, 100 ljudi nek se svako presvuče po 4 puta, to je 400 kostima, a presvuku se ljudi po 10 puta. A zapravo razmišljaš o tome ili dođeš, staneš, oni te da presvuku i ti samo nastavi dalje. Ne, apsolutno, ceo tim ljudi radi da bi, što ja kažem, nas na sceni i iza scene više nego u toj publici, da bi se desila ta predstava. I svako mora da uradi tačno svoju stvar, jer bez ovog telefona ja ne mogu sada da se javim ili šta god. Zapravo prava predstava se dešava iza kulisa. To je ono što publika ne vidi. A što malo to nama ne snimite pa naprite neki reel nešto da mi to vidimo? Pa da otkrivamo magiju pozorišta. Pogledaj kako su pogledali ovo kad taj ideali. Znači smo, Julija, Marko, šta misliš o toj ideji? Sekundi nešto izmiksate, 20 sekundi. Pošto je to zapravo čet, to je ono što mi... To je dobra ideja. To uopšte nije loša ideja. Pa plašim se reakcija. Pa slučajno imam neke ideje. Ja imam svoj solo. Ti imam svoj solo. Šta se dešava? Ne, ali ti pa birate šta ćete da snimite. Ali to onda namešteno, to onda nije realna atmosfera kako izgleda iza. Mi namestimo da je to sve sad super, sve je genijalno, sve je super, mi namestimo i sve... Pozorište nije to, pozorište je život, živimo taj život svakodnevno i mi u svakodnevnom životu imaš greške svoje, lične na dnevnom nivou, pa isto tako se dešava i situacija da prosto čovek pogreši iz hiljadu razloga, dekoncentracije, prosto nije ti dan i zato predstava nije svaka ista iz prostog razloga, dovoljno je da jedan od 50 glumaca nije sa istom energijom, da dođemo, evo nas, troje smo jutros pozitivni, nadam se, pa imamo prijatan razgovor, da smo došli nas troje mrtvi, umorni i ostalo, ne biste vi vodili ovakav razgovor s nama, tako da to je ono što razlikuje svaku predstavu, da je svaka drugačija. Bilo ovakav i na probama ili ovo za televiziju? Sad sam htio da kažem, jedini čovek koji me se opraštaju greške u pozorištu je on. Ja vidim taj pogled. Čekaj, smislim priču za tebe. Kako da mu oprostite greške kad je on bez grešaka? Ne možda kažete da ima greške, ali tako? Jedini način da opstane pozorište je da sve u stvari radimo kroz smeh i kroz neko zadovoljstvo i taj entuzijazam se među ljudima vidi iz prostog razloga zato što počela je da se dešava predstava, što kažemo, pre par dana, kad smo sve sklopili, sve je došlo na svoje mesto sa svom tehnikom, pirotehnikom i svim ostalim što se dešava u tom pozorištu, počela je ona prava magija. I sad je onaj moment kad dolazi red u stvari na njih. A kako ulaziš kao glumac u takvu predstavu? Ti pre godinu dana dobiješ neki scenariju, dobiješ šta će, kako će izgledati i sad ti treba da uđeš u takvu predstavu umom i telom. Je li teže bilo nego inače? Ja mislim da to je od glumca do glumca. Svako ima neki svoj metod. Malo je to, bar meni je to teško objasniti. Što se tiče toga, slažem se sa Stefanom. Stvarno ima svako svoj metod. Mislim da je to stvar neke... Ona se našminka i misli da je spremna. Ja se našminkam i obučem i mislim da sam spremna. On dođe i misli da je spremna. Ima slobodno i tamo. Woman power. Pa molim lepo, pa ne mogu više s muškarcima. Aj, ti su širili su buku belu košulju. I kao lep sam, obuo sam cipelice, nabukao sam belu košulju i kao lep sam. Tako, još on visok i to je to kao. Da, da, da. Ja ne moram se probuditi. Znam je priča. Mi probudi se. Mi probudi se. Dođe, obuči se i igra ja u datom kostimu. Ajde, molim lepo. Pa šta zapadne taj jak? Tiši Lilit priča. Ajde, Lilit priča. Ovi, što se tiče, hajde, sada želim da pričam konkretno o ovoj ulozi, zato što je ona... Nju sam gradila posmatrajući druge ljude. Zapravo sam napravila nju jer je ona potpuna kontra od mene same, od onog što zapravo ja jesam. I jako mi je bilo zahtevno da uđem u takvu ulogu i da se prepustim tome zbog nekih mojih drugih, kako bih rekla... životnih načela, pretpostavljam i stavova. A nekad, kad već to pričaš, ili nekad nađeš malo sebe u toj Lilit pa se... Pa svi to imamo u sebi. Svi imamo to u sebi, to zapravo što nam je dato, samo treba to negde probuditi. Eto, samo je. A šta je tebi bilo najteže da čujem? Probuditi se. Probuditi se. Meni je, joo. Šta ti je ono, šta je? Preslačenje i šminkanje. Preslačenje i šminkanje, probuditi se, to mi je bilo najteže. Najteže mi je bilo zapravo prihvatiti to, ali... A da otpevaš pesmu?
Pa ne, posle svog sola, mislim ne, da ali, je prosto. Čekaj, možemo sad sve ostale bez sola malo? Možemo čuno malo? Jutarnjim glasom. Joj, ne. Ne, pa dajde. Mislim da meni to Marko trenutno ne dozvoljava. Da. Ja bih zapravo malo samo. Jutarnjim glasom, ali ne. Ali nije trenutno Marko zabraviti. Marko, jutarnjim dozvoljavaš? Ne. Da, ne dozvoljavam. Ne, ne dozvoljavam. A njega da čujemo, pa ti si iz... Pa glaske porodice. Pa njega je nebitno da li jutarnjim, pa podne mi isti. Da, i isti. Pa njega je slijedno. Sara, pomorat ćemo, kupimo kartu. Znači, nije da. A što se tiče Satanasa, glavna karakteristika njegova je bes. A ja to imam privatno i tekako, tako da igram sebe zapravo. Da, ti si se poisto već. Ja u datim okolnosti. Kaša, ja u datim okolnosti. A on je ja u datim okolnosti. Kako ste provalili psihološke ja profile? Psihološke profile da odnate prave uloge. Zna me čovek godinu dana već, tako da nije mu bilo teško. Ali kad smo, da ne, kad smo kod, zahtjev, kod zahtevnosti, ili zahtevnosti? Tako? Zahtevnosti. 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 To je isto što sportisti idu na razne pripreme, sve ostalo, šta već. I mislim da svako od sportista bi mogao da trči. A probaj ti da trčiš i da pevaš. To je ono što je musical. Vi igrate 30 koreografija za redom, konstantno džuskanje i ostalo. I potrebno je prvo da pevaš perfektno u svemu tom jer je musical, a onda da se ne zadišeš, da ne padneš tamo na sceni. Čekaj, pa znači onda imate fizičku sva... pripremu, ali stiš je neki trening, je nešto? Da, mi to radimo u životu, team building. od paintballa, ne, ozbiljno, mi radimo team building. Team building, jer jako je bitno da to pozorište i bilo koji kolektiv funkcioniše kao jedna porodica. Kao što je i ova kuća cela, jedna porodica velika, ali iz prostog razloga, svi ako se razumemo i znamo svako od nas i ne samo da smo super i tu kad je dobro, nego i kad je loše tako da smo je, super je. I tu ne, i da uzmemo jedni drugi, da vučemo i guramo, ta, mislim, prosto po tom principu... Ostao si mi dužan za Belzebuba, još malo treba završemo, jesam, nisi mi rekao, ostao si mi dužan za Belzebuba, nisi mi rekao. Pa proždrljivost, njegov greh dobro. Je proždrljivost i... Kada se prestajete da imate te grehove na kraju predstave? Zavisi kako ko. Lucifer, da. Lucifer je skup svih sedam grehova, skup svih nas. Dobro. On je predstavnik svega toga. I on se odriče svega zarad iskrene i prave ljubavi. Mm. Ali, nice. To se tiče nas ostalih, zavisi ko je kako preuzeo Čaletovo mesto ili šta već. Aha. Tako da, to ne bi sad otkrivo, vidjet ćete već. I šta kaže Čale? Pa, ne smemo da kažemo za kraj, jeste, ne smemo. Ajde sad da samo ove tehničke stvari, pošto nisi nijednom rekao teatarodeon.rs karte. Dobro. Samo je 13 i sve prodato, sve ostalo može. Da, ostalo može da se kupi. I 10 izvođenja svakog vikenda, je li tako, od 13. Od 13. tako je. E sad, da li planirate još negde da izvodite predstavu u nekom drugom gradu ili će to biti samo teatarodeon? Ne, ova predstava ne može da se izvede u drugom gradu zato što je... Željko je pravio tehnološki pozorište po Lucifera, trenutno. I onda apsolutno pozorište, ali to radi iz svetske kuće i na Broadway i ostalo, prosto se rekonstruiše pozorište u odnosu na predstavu koja se igra. I mi pokušavamo da sprovedemo taj long play u Srbiji koji nije do sad viđen, jer vi imate repertoarsko pozorište u celom ovom delu Evrope, gde vi igrate dva puta mesečno u predstavu. Ovo će prvi put biti da je nešto igraš mesec dana za redom svaki dan. Odnosno, nedeljno ili kako god. Spremamo Riblju čorbu, odnosno musical Pogledaj dom svoje anđele. Trebalo bi da izađemo 26. oktobra. Tako da, eto, to je još šanžno. Vredni smo, pa nema mi čim izađemo s premijerom, odmah nastavljamo sa... Sad 26. oktobra, samo što je krenulo ovo. I da je izvođenje, ali tako i dalje. Ove predstave, luk i priprema ostalih. Dobro, zanimljivo. Deja, znaš li ti zašto Plavuša otvara mleko u radnji? Zato što na tete tako piše ovdje otvori. Znam sve, smo zvorele po jednu. Šalim se. I tebi se to desilo. Kako ne? Znao sam. Svim plavim ženama se to desilo. Ti si jedino. Svim plavim ženama se to desilo. Otvorila si tebe u radnji. Svim ženama se to desilo. Svim ženama se to desilo. Svim plavim ženama se to desilo. Svim plavim ženama. Ti ne znaš kod ti. Nisi plavim. Nisam. Tako sam glup. To je velika razlika. Za kraj prvi što najmiš Filipa, kad ideš na odmor 2029. Dine, majica odmah kad ode 2029. Žeks, na primjer, ovo majicu ne može ni da obuče. On je odmah nikad. Izdržite ga do tada. Hvala vam i vidimo se. Biću spužila, biću se vidimo da ponovim i osnovni podatak. Dakle, premijera Lu, 13. Nema karata.
14. i 15. imate karata, teatarodeon.rs, kliknete dugme, kupi kartu, kliknete, izaberete sedišta, sve piše. Spustite se Kraljice Natalije prema Narodnog fronta, to je snih steza Miloša, Kraljice Natalije prema Narodnog fronta i desno, mislim, ko omaša. Odmah preko puta crkve. Odmah preko puta crkve. Nepromašivo. Nepromašivo. Hvala vam još jednom. Gledamo se. Čekam da vas gledam. Dobro, doći ćemo. Hvala vam još jednom.